Pa dobar dan ekipa, evo nećemo dužiti danas, idemo odmah sa uvoda na prave stvari. Danas ćemo pričati o čemu? O komunikacijama. Jedan naš dobar prijatelj je uzeo komunikaciju, pa ćemo vidjeti kako to u biti šljaka. I kako je to razgovarati s više ljudi, ovako ja i Željko se nekad ne možemo usuglasiti. Sad će nam on biti treći, pa nije, danas je 10 ono. A dobro, kad dođe Igor, Valentina, bude se toga skupilo dosta, ali postoji nekakav bon ton u samoj komunikaciji, pa ćemo vidjeti kako to bude funkcioniralo. Evo uglavnom, što sam htio reći, znači prešli smo na mesh komunikaciju svi, da izbjegavamo znači Bluetooth jednako krčanje i svašta nešto u kacigi. Da li će ovdje biti kristalan zvuk, znači nažalost ja ne mogu prenesti zvuk koji Slađana i ja čujemo direktno vama, da čujete koliko je to stvarno kristalno, ali zvuk radi savršeno. I šta je najbitnije, doslovce glasi ono pravilo set and forget, znači postavi jedanput i nemaš više šta. Upališ komunikaciju jedan klik, upališ gumb mesh na drugi klik i to je to. Najbitnije je da ste vi, to jest vaša ekipa ili ko se već vozi s vama, na istom kanalu. I to je to. I ispred nas je Slađana, iza Slađana je Vida. I naravno, i ono što smo pričali u početku, danas razgovaramo o komunikacijama. Koliko je to dobra stvar? Pa Vida, ti si kupio sebi nekakav novitet i ajme reci nekakve prednosti u ovih 2 sata što si danas koristio, kako ti se čini? Šta dobijaš s time? Šta ne dobijaš? Ne dobijam 200 eura za Uskrs, a šta dobijam? Sad, super je stvar ta povezanost nas, evo čujemo se tu sad i zapravo komunikacija između vozača i zapravo onaj spektar široki što može se puno ljudi povezati i tako je. Koristi to i eto zapravo odružiti, ali vidim ja tu jedan drugi problem. O čem ćemo pričati kad stanemo, evi, ako... Aha, to, znaš da sam ja o tome danas razmišljao, a ništa, otvorit ćemo... Onda ćemo surfat na mobitelima, ko što sad, nemoj šal. Da, to je to, ali nema veze, svema je dobro za nekakve stvari, mislim, sviđa mi se to jako lajkam to, tak da. Ne, kažem, znači, neko krivo percepira, znači, samu komunikaciju, nekome služi komunikacija samo za muzu, mi ne prakticiramo muziku uopće, znači, meni je to dobro zato što ona mene sad može upozoriti u zavoju, aha, pazi, ovo je tu, pazi šodere, kužiš, ima nekakvih... I sad ne upozorava samo tebe, nego upozori i mene, kužiš. Tako je. Takva dobra fora. Tako je, zato što se svi dobro čujemo. Slađana, smiješ ti nešto komunicirati, ali slobodno smiješ možda nešto i glasnije malo reći. Dobro, ma ne, slušam vas što govorite, pa se neću upetljavati, ali da. Pa dobro, Slađa, šta je za tebe komunikacija? Ok, praktički se ti nisi ni vozila bez komunikacije, ali tako? Da, mi od početka smo imali smo i meni je super i da razgovaramo i nešto komentiramo zajedno, još da smo se vozili na 650 u svom stromu i tako. I dok sam se vozila s tobom iza, uvijek sam onak, ne znam, iza vidjela nešto što ti možda nisi, pa upozorila da neko bude izletio, da nešto i tako. Meni je to okej. Tako je. Vida, ti si spojio, znači, mobitel sa komunikacijom, sada si u mesh uređaju, a sliku, karte ili Waze ili šta već imaš prebacuješ na CarPlay uređaj. Tako je, da. I evo to smo sad, malo postavke su bile problematične, ali skužili smo to i sad čujem to sve radi kako treba. I eto, nemam sad nekakvih više, vidit ćemo s vremenom kako to radilo. Jel gle, većini stvari
većini stvari ti je kada nešto ne radi naša greška. Jer mi iskreno i ruku na srce ne čitamo upute, sve radimo i sastavljamo odokativnom metodom. I mislim da je tu veći problem. Ali kažem, gle, nije problem ništa šta možda ti kao na prvu neće raditi, ali slobodno ti čačkaš doma, upoznaš se sa komunikacijom i vidiš kako to zbilja u biti funkcionira. Ja mislim da je ovo što si ti danas napravio doslovce plug and play napraviš i više nema šta dirati. Doslovce jedan klik za upaliti, jedan klik za prebaciti na meš. Ako smo na istom kanalu više nema šta čačkati. Naravno da, evo podešeni smo svi na isti kanal, to sam malo tebe, zapravo ti si mi glavni savjetnik bio u vezi toga i eto to, očito funkcionira. Ali funkcionira lijepo, evo ja te čujem savršeno, čak izvanredno slađano, da. Izvanredno i drago, i zato kaj je moj novi uređaj, jebi ga, ne? Da, čuva slađano, moramo kupiti nove, jebi. Dobro, Željko, budemo. Ali, ovo je sad mali off-road, čovječe, ova cesta je katastrofa živa. Ovo tu do Sišćana, znači do onih ribnjaka je katastrofa. Evo vidim, da, to je baš ovoga, baš je koma, ali nema veze. Bumo nekak izdržali, jel? Tako je. Lako tako mene zaboravi, to nije uopće problem. Znači, šta ste mi lijepi, bogati. Tako. Jel. Čekaj da vas snimim, ali je... Tako. Tako, kavicu smo riješili. Policija. Čekaj. Policija trenira strogoću. Ajde, Željko, koji je prvi? Ode ti, Željko, naprijed. Dobro. Imaš kartu? Tako. Kako je vruće, ljudi božji, 32 stupnja mi sad pokazuje na... Meni 28, jebate. Isuse Bože. Ovo je... Za njima? To su razrolali, pazi, to i to stanje. Tako ekipa, nisam snimao sve, uglavnom testiramo još uvijek kako radi komunikacija između nas troje. Ispred mene je Slađana tamo daleko otišla u nigdje zemsku, vide je tu iza mene na 45 metara. Slađana je malo po gasu, je. Da, znaš kak je. Ja sam vođa puta pa sam u izvidnici. Da, svaka čast, to cijenimo. Dobro, je. Htio sam reći ovako, Slađana, sjeća se kad smo imali one prve komunikacije koje su imale samo Bluetooth, tog se sjećaš? Sjećam se komunikacije, ovo dalje ne znam. Dobro, nisi ti frik za tehniku, pa ajde. Uglavnom. Ni ja se ne sjećam. Se sjeća Slađana da su te komunikacije koje smo prije imale znale tu i tamo krčit, bilo je kakvih prekida, svašta nešto. Ok. Nakon toga smo se odlučili doći na mesh sustav. Znači postoje dva, to govorim sad vama dvoje, i ako ko gleda, koga bude zanimalo, čisto zna. Znači postoje dva jaka igrača, to su Cardo i Sena. Trenutno mi koristimo Senu. Ayrton Sena. Ayrton Sena, yes vida, yes. I Sena M. I Sena. To je treći, evo ga. Sena M i Ayrton Sena. Ok. Hoću samo reći da je ovo
dosta veliki napredak tehnologije u kvaliteti. Jedina moja zamjerka bi bila, recimo, šta Cardo i Sena nisu kompatibilne, tu je problem. Znači, ako neko u ekipi ili sad upoznaš nekoga ima Carda, ne možeš se spojiti u mesh, možeš se spojiti u Bluetooth. Znam da je kamera tu, čekaj da prođe kamera, priča mi ovo sranje pa mi prekida. Je, kamera je, da. Da, čuj ovo, babu. Evo, sad mi ruka utrnula. Dobro, hoćemo stati više. Vidiš, da. Čovjek ide zubaru danas, evo, skrenuo je zubnu ordinaciju. Hvala mu lijepo. Ne, hoću samo reći, Slađana, jel kužiš ti koje su kvalitetne prednosti same komunikacije u nekakvoj grupnoj vožnji? Kužim, Željko, kužim. Jel da nabrajam? Ajde, nabroj mi barem 3, a vidat će ostale 3. Daj, Željko, skoro smo na fakultetu, evo, već sam zaboravio fakultet. 3 pozitivne, a vidat će 3 negativne. Evo, može. Pozitivno je što se svi čujemo, što možemo razgovarati, zvuk je dobar, jel idemo ravno? Idemo ravno, da. Nema prekidanja, osim kad neko baš ubrza, ode, recimo, pa nek bude šuma između ili nešto, tu već malo zna krčit, ali to već zna biti kilometar daleko. Slaženo, to su loše strane, to ja moram pričati. Da, sad si uzela mu, on si već sve skomplicirao glavu. Evo, jednu sam ti manje vida. Imaš samo 2 vida. Dobro. Ovo ostalo, ja nemam nikakvih zamjerki, niš sam što je puno petljancije, upali, pogasi i eto, to je to. Ali, pazi. Ali čekaj malo, kako misliš petljancije? Doslovce imaš jedno paljenje komunikacije i jedan gum za upalit meš i to je to. Kako je petljancije? To kad sve poriktaš je u redu, ali recimo gdje malo duže stanemo, gasimo komunikaciju da nam se ne isprazni baterija na kacigi i tako, ali upali se i to je to. Čekaj, pa da, ali onda nema petljancije, nema krivo ljudima pričat, čovječe. I ovo ugasimo kad se vozimo stvarno na nekakve duže ture, pa se sjećaš kad smo išli za Željevu dolje da nam nije izdržalo nam je cijeli dan, znači cijeli dan. Nismo imali problema s nekim. Dok stanemo malo duže, negdje jest, popit, pa sat vremena. Dobro, stanem sat i pol da mi ne radi, normalno. Komunikaciju, da radi, da ne troši bateriju. A dobro, poslije ove komunikacije kad staneš jesti to, ne možeš se o čemu razgovarati, zato kad ni ne možeš, da. Sve si ispričalo poslije ovoga, evo te jezik te boli. Ok, Vida, sad ti da čujem negativne stvari, šta bi ti mislio, koje su negativne stvari? Negativne stvari, pa meni evo, negativna stvar je tvoj auspuh koji čujem na 23 strane i čujem ga u svojim slušalicama, čujem ga ovako i čujem ga, nema di ga ne čujem, koji je ubojic totalno i to je negativna strana, ali to je vjerojatno neizbježno, ne možeš se zaštititi od tog zvuka. Možeš, da. Ja sam ugasio jednu opciju kod tebe. Ugasio sam samo zato jer kad bi ta opcija bila mi upaljena u komunikaciji ne bi zvuk dobro mi prenosio na kameru, a opcija se zove Advanced Noise Cancellation. Znači mali čip jedan ti ubija sve zvukove koji nisu tvoj govor. I onda šta se desi kad se prenosi Bluetoothom? Onda se desi to da izobliči glas do neraspoznatljivosti. A to je vjerojatno nekakav equalizer nešto koji ima samo moraci. Ali on ti radi automatski, tvoje samo da uključiš tu opciju, on sve radi sam, ti nemaš šta tu uključiti, ali kažem ti ugasio sam samo iz razloga da se možemo normalno čuti, na kameri. Da. Okay. Samo je pitanje koliko on može, ja mislim da ovdje vozimo presporo, mislim 80 i vozimo se 70. A zato što pričamo, vidiš. Pa dobro. Ako dam gas, ti kažeš da ti smeta zvuk. Pa dobro, malo bum zdržali, jebi ga, kaj. Ajmo mahat čovjeku. Ajmo mahat. Kaj, evo, to ti ja zovem sinhronizacija. Timski rad, evo. Da, nema kaj. Op, tu je cesta u Kurcu. Tu je cesta u Kurcu, ali dobro, sad ćemo mi to, toga nije bilo zadnji put kad sam ja ovud prošao, moram priznat, ali dobro. Svašta.
toga nije bilo, a dobro, zdržat ćemo, ajde. Može se po sredini. Da dobro, ti imaš gume za sredinu, ja nemam. A jebi ga, ja sam slučao Silveka, ti nisi. A kamera, pazite Dobro. kamera. Dobro. Hop, pazi auto. Ide auto s lijeve strane, ne mre drugčije izaći, mora izaći da vidi cestu, jebi ga. Na kubizmu danas radi. Radi. Da, kubizam. Inače oni i na inače nedjeljom ne rade. Pa inače ne. Pa danas je, danas je nedjelja, makar je Uskrs, da, ali nedjelja je. Ok, sad smo se malo nasmijali i gle opet sranje na cesti. Jebote, ni ovog nije bilo kad se ja zadnji put prošao, sad. A Može dobro, biti da nema nikog sa druge strane, možeš dobro, sjeći. dobro. Ok, sad smo se malo našalili, ali... Dobro. Ja hoću reći koje su po meni najveće prednosti. Najveće prednosti kad se vozi u grupi, da onaj koji je prvi i uvidi nešto ili nekoga na cesti može upozoriti kompletno ostalo. Ne mislim sad na policiju ili nešto tako. Može upozoriti na opasnosti od nečega, šodera jebote ili ne znam. Takve nekakve stvari, ukoliko taj prvi ne padne na tom šoderu, naravno. Ne, a gle, moći će reći, ja opadam šoder, pa ćeš znat. A ja ću pitan, a gdje je šoder? Evo, tup, jebi ga sad. Dobro, ajde, nećemo o tome. Ne, to je samo crni humor, ajde. Mi komunikaciju ne koristimo za muziku. Neću reći da nismo probali, jesmo, ali jednostavno kada koristim juzu ne koncentrirati se uopće na cestu. Znači jednostavno mi misle odlute drugdje i jednostavno mi muzika ne odgovara na motoru, točka. Evo. Iskreno ni meni ne bi odgovarala, evo te, mislim, i ovako vas moram slušati, kaj će mi još muzika, je? Aj dobro, da. Evo, Slađano mora smanjivati zvuk koliko nas ja ovo... vas smanjujem. Pa dobro. Što sam htio reći, uglavnom to je to, evo ekipa, šta da vam kažem, ovo je bio neka... Letio, majke ti mi. Ajde, pa mičati se da ga možeš spreći. Pa ne mora po... Pazi, iza ti je raskopana. Ovo što se dereš jebote, rekao sam ti nemoj se derat. Ok, da više ne dužim, evo da završimo i ovaj kratki video o predstavljanju nekakve komunikacije i videnog noviteta koji si je kupio. Inače komunikacija je jako dobra, evo zbilja za preporučit. Malo je sad ono financijski kazan, kako kome, nekom je to možda malo, nekom je puno, ali 200 eura mislim da to vrijedi i evo montira se u kacigu Nolan koju ja imam N88 i mislim da ima i mogućnost da se preseli u druge kacige. Da, ova se može preseliti svakako, tako da to nije problem. Gle, ajmo reći da je kod ovog brenda ovo najniži model koji ima mesh. Znači, ovi ispod montele su klasični Bluetooth, nemaju mogućnost. Ovo je i Bluetooth i mesh. Znači... Da, ja sam super prošao, zapravo našao sam na akcijsku cijenu od 199 eura, gospodin Novosel, naš Silvio, je našao još malo jeftinije, ali eto, ja sam to tak. Inače ima i za 300 čak. Ma može se da skenijati čuda, ne? Sena 30K, eto, to je to. Ok, ekipa, evo da vas pozdravim, sa vama su bili gospodin Vida. Evo me. Mahni Bog, Vida. pozdrav, Bog. Tako, Slađana. Gospođa Slađana. Gospođa Slađana. Da ne bi bilo zajebanci. Pa nema zajebanci. Ovo je semafor. Šuti da završim odjavu, prestanim pričat, Bog te, nema, Isuse Bože. Kad mu daš da priča, on se ne gasi. Dobra, aj završi.
Aj završi. Ništa ekipa, vidimo se u nekom drugom videu, budite s nama i do drugi put, pozdrav! Pozdrav!